veliki brat. Majo, da. Stvarno si bila odlična. E, a nije fair, niste mi dali drugu ruku, obesit ću vas. Veliki brat, ti čestitam. A mogu još jedno prošla da budem u drugim karaokama, zato što nisam imala prava, htjela sam da imam obe ruke i ovo mi je bilo previše lako. Može? Puh. Ajde. Pusti kanap. Ma nemoj. Pusti ti kanap. Veliki brate, obesit ću te.